Ja najpre zaista želim javno da se zahvalim gospodinu Živku na odličnoj dosadašnjoj saradnji, na mnogo projekata koje smo realizovali i na mnogo projekata koje želimo da realizujemo u budućnosti. Od Montane i od Živkova može mnogo da se nauči. On je peti neposredno izabrani gradonačelnik, po peti put, mislim u petom mandatu, neposredno izabrani gradonačelnik u Montani, što je rekord, što je veoma, veoma teško kada vas građani neposredno biraju. Pored toga je bio više puta poslanik u Briselu, odlično sarađuje sa centralnim vlastima, Montana sarađuje sa mnogim gradovima širom sveta. Kad sam bio kod njih gost, bili su iz Indonezije, iz Evrope i meni je zaista čast što Pirot i Montana imaju takvu dobru saradnju. Iz saradnje preko graničnim projektima mi smo došli do ekonomske saradnje. Jedan investitor koji radi u Montani za IKEA-u je kupio zemljište u našoj industrijskoj zoni, 2 hektara zemljišta, i očekujemo u narednom periodu da otvori fabriku za nekih u početku 50-ak, a u Montani je došlo i do zapošljavanja punih 260 radnika. Takođe će ovde snabdevati IKEA-u i to je veoma dobro. Dakle, od nekih objekata i projekata infrastrukture koji su namenjeni gradu, došli smo do ekonomske saradnje i zato je posebno dobro i zadovoljstvo sarađivati sa Montanom.